Dobar dan, dobri ljudi. Dobar dan. Dobar dan, Veroljube, zdravo. Dobro, zdravo. Ja sam tu sasvim slučajno, iskreno, kažem, prelazio i ti si mi rekao da je danas... Ne, ne, kaži mi ti prvo, ti si tu pre njega. Danas je 40 godina omladinske zadruge Pirot, kako radi, uspešno radi i opstaje. Još uvek radi? Još uvek i opstaje uspešno. Veroljube, ajde da se vratim, ko je sve bio direktor omladinske? Ko su sve ljudi koji su radili? To su vredni ljudi. Kroz stručnu službu je prošlo više ljudi. Ali prvi direktor i jedan od osnivača je Gradimir Filipović. Da. I drugi sam ja. Direktor, a treći će uskoro doći. Da. Mnogo se promenilo vreme. Ranije omladinska zadruga imali ste mnogo članova. Mi smo brojali u jednom trenutku, recimo, početkom 80-ih i čitave tu deceniju. I po 3-4 hiljade članova godišnje. Mi smo dnevno obavljali po 100 pobrste posla. Imali smo angažovanih i po 600 dnevno. Pogotovo u sezoni berba sezonskog voća. To nije bilo samo Pirot, to je i Bela Palanka i ceo okrug. I mnogo se zaista radilo. Da, ali i firme su radile kad zatreba nešto za ovu omladinsku. Pa i tada, a i dan danas je najlakši put da se brzo, jednostavno i najjeftinije dođe do radnika preko omladinske zadruge. Dobro, da, ali sad se pojavljaju neke agencije pa ide preko njih. E pa, to nam je ja ispred sebi imam zakon o agencijima. Taj zakonodavac koji je to pisao, on nije ume uspešno prepisao sve zakon o omladinskim zadrugama. Čak kad ga je prepisivo, nije izbacivo ni omladinske zadruge ispominjiti. Nego agencija. Ali ostale su omladinske zadruge. Zaboravio da izbaci to i tako. Pirot je jedan od retkih gradova koji ima omladinsku zadrugu. Je li izumiru pa Srbiji? Pa kako jug, pogotovo jug, jugoistok. Sada smo ovde na jugu Niš jedna, Leskovac i mi. Zaječar nisam siguran, a sve ostale su ugašene. Ti si u penziji, ali ti je srce ovde? Ne, ja sam u penziji, ali mi je produženo da radim do nove godine, upravo da obeležimo današnji jubilej, akademiju, i umeđu vremenu da se raspiše konkurs i izabere novi direktor. Veroljube, za kraj, gospodin to ne zna, ali ti to znaš. Kakve su obaveze zadruge prema državi, kakve razlike između zadruge i agencije kad su obaveze? Da li je, gospodin kaže da je povoljnije da se radi preko zadruge? Najpovoljnije je kada su u pitanju učenici i studenti. Tu su porezi i doprinosi, uključujući i PDV i uključujući i članski doprinos, ili da ga ljudi bolje razumu, provizija zadruge. Sve je to ukupno 29%, što je ubedljivo najjeftinije. Dok je za, kad su u pitanju ova nezaposlena lica, i tu smo jeftiniji od agencije i redovni rad, za neki 6% od prvih. Ali su najaktuelniji trenutno studenti i učenici. Učenici manje sad se angažuju, ali studenti se još uvek angažuju. Imamo sada studenta i u Pirotu. Tako da, vrlo je povoljno angažovati i preko. Mi se znamo dugo. Pratim rad, učestvovao sam u brojnim akcijama vašim, ali da nisam sratio, ja ne bih znao, ne znam da li naši sugrađani znaju da je danas 40 godina. Na koji način ćete to obeležiti i zašto mediji ne znaju tamo? Pa, mediji znaju, međutim, nisu nas propratili kako bi trebalo, jer 40 godina nije mala stvar obeležavati. Ti i ja smo ostarili ovde. I najviše je, kada nas je biti svečan akademija u 14 časova. Tu će se prikladnim govorima, uručenjem zahvalnice i priznanja ljudima koji su dali pun doprinos ovih 40 godina postojanju zadruge, ali ne samo zadruge, već studentsko-omladinsko zadrugarstvo. Kad je akademija? Danas u 14 časova. U restoranu, odnosno u Bianca. U Bjanku. Da. Od 14 časova
to je neka prikladna akademija sa Markom Gabardijom malom i tako.